malo slika koja prikazuje kako izgleda dom štićenika, odnosno bivših zavisnika od narkomanije ili bilo koje druge bolesti zavisnosti. 21. septembra veliki požar je zahvatio celokupan dom štićenika udruženja građana za borbu protiv narkomanije i ostalih vidova zavisnosti preobraženja i uništio celokupnu imovinu. Na sreću, niko od štićenika nije povređen, ali je pričinjena velika materijalna šteta i u tom požaru uništen je gotovo čitav inventar zajedno sa ličnim stvarima štićenika. Dakle, sva stolarija, nameštaj, krov. Sa mnom u studiju ovog jutra je predsjednik udruženja Preobraženje Božidar Dragutinović. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, imali smo priliku da vidimo fotografije doma štićenika, koji nažalost izgleda tako kako izgleda. U njemu je bilo 30 ljudi. Imate li informaciju kako je došlo do ovog požara i da li su štićenici zapravo, što je najbitnije, bili tu u trenutku kada je požar izbio? Požar je se desio negde oko 16 časova, započeo je u stvari u prizemlju kuće. Štićenici su odmarali, taj dan je bio i veliki praznik Mala Gospojina, odmarali su njih 20, dvojica, trojica su bili u samom objektu, neki su bili tu u dvorištu. Kada su osetili dim iz jedne od soba, pokušali su da to gase, međutim to je uhvatilo dušeke na krevetima, to su mahom trokrevetne, četvorokrevetne sobe, i to je bio ogroman plamen i oni su samo gledali što pre da napuste objekat. Sreća zaista da niko nije povređen, da niko nije, nema nikakve opekotine i to. Vrlo brzo, ja sam tog momenta bio u Loznici, otišao sam da registrujem automobil, javili su mi, zvali smo odmah i vatrogasce iz Krupnja, iz Loznice, ljudi su koliko je to moglo brže da dođu, međutim mogli su samo da kontrolišu požar koji je zahvatio celu kuću i kuća cela, komplet, vi sami ste rekli, kompletan inventar, lične stvari, imovina koju smo imali i tako dalje unutra je izgorila za nekih sat i po vremena. Da, vidi se da je pričinjena velika materijalna šteta i to je, da kažem, u jednoj rečenici opis cele situacije trenutno tamo, ali i znam da je istraga još uvek u toku, ali možete li da bar pretpostaviti, da kažete procenu kolika je materijalna šteta? Šteta se kreće na samoj kući i onoga što je bilo u kući negde do 100.000 eura. Treba će, dakle, dosta vremena da se sve ovo vrati u prvobitno stanje kako bi se ponovo, da kažemo, sposobilo da štićenici ponovo mogu da budu tu. Pa to je, kažem, počelo negde oko 16 časova, već je i kišica neka počinjala i mrak. Ja sam dao telefon i zadužio jednog momka da pozovu roditelje da dođu, da nekolicina štićenika, to jest više od polovine, da ode kući, jer tog momenta nismo imali gde da ih zbrinemo, tu noć već ne bi imali gde ni da spavaju. I onako u svom onom haosu i ludilu vozila ova vatrogasna i tako dalje, pojavlja se komšija koji kaže kod mene bi moglo da se smesti 10-12 momaka na neki duži vremenski period. Kad se kaže duži vremenski period, možda 5-60 dana dok se mi ovamo nekako ne konsolidujemo. I odmah je taj broj momaka i rekao, mi hoćemo da ostanemo, nećemo da idemo kući. Najveća šteta u stvari je za te momke koji su morali do kući. Za njihove porodice, oni ljudi svakodnevno zovu da li nismo se možda organizovali, da li nema neko mesto da se neko, jer 50% njih je ostalo, a 50% od ovih što su otišli hoće da se vrate. Drugo, ljudi zovu za nove prijeme i tako. Najveća šteta je što će udruženje neko vreme neće moći da funkcioniše normalno, eto. Neće moći da prima nove štićenike i tako dalje. Mi ćemo se potruditi što pre, već su se javili ljudi i Crveni krst Krupanj, i Crveni krst Srbije, privatno ovako naši prijatelji, jedna divna porodica na sveći malo i finansijski pomažu i tako dalje, hrane, sva sreća u nesreći da nam je ostalo sve zalike hrane koje smo i pripremali za zimu i sve to, to nam je ostalo, hrane imamo, a ovo sve ostalo, ćebad, krevet i to je sve izgorelo, to ništa nema. Možete li da kažete šta će se desiti sa onima koji, desiti, malo gruba reč, ali kakav je plan za one koji su ostali smešteni u kući gospodina koji se ponudi da pomogne? Da li može da se nastavi terapija, odnosno rad sa tim štićenicima na bilo koji način kako bi se održao kontinuitet?
Terapija traje prilično dugo, i do 3 godine. Ostali su, znači, momci koji su u tom sada momentu hteli da ostanu, ostali su oni koji nisu hteli da odu iz prosto razloga da ne bi se nešto im se kući loše desilo. To su već stariji momci koji su dugo sa nama i mi smo sad i u nekim prijateljskim, da kažem, i bratskim odnosima. Oni nastavljaju regularno svoju terapiju, jutros kad sam krenuo kod vas, zvao sam, oni već ujutru imaju svoje molitveno pravilo, peče se hleb, priprema se ručak i tako dalje, imamo svinje neke, to kontrolišu i raščišćavaju. Od juče možemo i da raščišćavamo, jer je izvršeni uviđaj i bili su stručnjaci koji su nam rekli kako bi mogli da adaptiramo kuću i oni će polako početi da objekat raščišćavaju. Znači, oni nesmetano, tih 10-12 momaka, bit će ih i do 15, jer Crveni krst Krupan će nam obezbediti krevete, pa ćemo jednu veću prostoriju napraviti, onako kolektivnu sobu. Oni su imali vrlo uredan, miran život, trojica, četvorica u sobi, sada će ih biti malo više, malo im je to, ali ovim momcima to zaista ne smeta. Da, i sad kad govorimo, dakle, oni su privremeno u toj kući koja je nedaleko od ovog... 50-100 metara. Da, gde će oni biti do renoviranja ovog vašeg objekta? Pa, hoće li ostati tu ili govorimo o nekom jedan drugom prostoru? Jedan deo će ostati tu, a jedan deo ćemo mi preurediti u stambeni prostor. Jel možemo da kažemo na koji način oni koji žele i koji imaju mogućnost, kako mogu da vam pomognu? Pa mi, udruženje ima i Facebook stranicu Udruženja građana Preobraženje, gde ima žiro račun, imamo i sajt preobraženje.rs, a mogu i mene lično da pozovu na telefon 064 356 3220, da ili prilog neki momcima, bukvalno od garderobe do sve izgore ličnih stvari, snalaze se, šalju roditelji, već imali smo nekoliko i poseta i selo je se organizovalo, došli su odmah iz Krupnja, doneli su nešto garderobe, hrane, pristiže, zaista ne mogu da grešim dušu, pristiže pomoć, ali to je ono što se kaže kap u moru od onoga što nam je potrebno. Jel možete da kažete šta je najurgentnije, šta bi vama najviše značilo u ovom trenutku, da li je to materijalna pomoć u smislu, odnosno financijska pomoć, kako biste krenuli u renoviranje, ili možda ipak neke stvari za što... Ono što nam je bukvalno najpotrebnije, to je građevinski materijal i novac, da bi mogli da pokrijemo kuću do početka zime i da barem zatvorimo nešto od prostorija da bi mogli unutra da radimo te unutarnje radove. Videli ste, mater je opao, sve je opalo, to deluje kao posle nuklearnog rata. Najviše nam je potreban građevinski materijal i novac da bi mogli da radimo, prosto da kupujemo ili da se pojavi neki preduzimač da dođe da pogleda šta treba i tako. Već su nam se ponudili ljudi za elektroinstalacije da nam oni to urade. Imamo par još prijatelja, ali oni ljudi nisu toliko, kako da kažem, sposobni materijalno da nam sazidaju to da završimo i tako dalje. Na nesreću sve se ovo dešava u jesenjem periodu kada ide i zima i sve će da vam ide usporeno, ako tako mogu da kažem. Svakako, svakako. Zato gledamo najpre da postavimo krov i da onda krenemo da sređujemo. Sad, možda nije najidealnija prilika, jer u takvoj ste situaciji trenutno da ne možete da primate nove ljude, ali volela bih da se malo osvrnemo i na rad udruženja koje, ako sam dobro razumela, osnovano 2017. godine, i imali ste želju da pomognete ljudima koji imaju probleme sa određenim bolestima zavisnosti, ali na neki drugačiji način. Dakle, nećemo osporiti medicinu, ali ono što je neophodno kako bi se čovek vratio, da kažem, u normalan život, jeste da prođe kroz jednu ovakvu zajednicu? Pa, posle ličnog iskustva koje sam imao, prvo lošeg, posle dobrog, mislim, i sam sam imao problema sa bolestima zavisnosti i posle kada sam se, da kažem, toga otarasio, video sam da je rad takvog jednog udruženja ili ti jedne zajednice neophodan i potreban. Ogroman broj ljudi je zaista zahvaćen bolestima zavisnosti. U zadnje vreme kocka je bukvalno na nivou epidemije, da ne pričamo o alkoholizmu i ostalim vidovima. I 2017. smo napravili to udruženje sa idejom da mi koji smo prošli kroz jedan takav, da kažem, program lečenja, pomažemo drugima. Medicina je neophodna, usko sarađujemo sa nekoliko što privatnih, što državnih institucija koje nam po preporuci pošalju nekog od momaka, naravno ko pristane na
Posle detoksikacije i trenutne stabilizacije koja u bolničkim uslovima traje 15 dana, bukvalno, evo, bilo je i na Pinku će biti, i već su izlaze iz studije od ozbiljnih lekara, neophodan je boravak u zajednici na neko vreme. Mnogima je to puno, kažu 3 godine, ali te 3 godine to su investicija za budućnost, nisu to 3 godine koje su bačene. Ovaj jedan kaže prođe mi mladost, ovaj drugi kaže kad ću se oženiti, ovaj treći kad ću nešto raditi i tako dalje. Međutim, zaista 30 meseci je potrebno čoveku da taj stepen žudnje za tim, da kažem, ili opijatima ili kockom i tako dalje se svede na podnošljiv nivo da bi ti mogao da funkcionišeš u zajednici. Kao što smo i pre nego što će početi emisija pričali, uvek ćeš biti obeležen, borit ćeš se sa time i plus još sa svim ovim nedaćama koje teško padaju i normalnom čoveku. Živimo u jednom vremenu koje kao da je ružan san. E sad još plus i taj problem, onda moraš baš da budeš jak. Zato je potrebno dugo vremena. Da, da li tih 30 meseci fiksno, odnosno da li znači da je u principu svakom otprilike potreban taj vremenski period da sve to, da kažem, prođe, ili to zavisi opet od osobe? U zavisnosti od same ličnosti, u zavisnosti od stepena oštećenja, relativno je. Ali tu, kažem, nekih 32, 3 meseca, do 3 godine ili tako, stvarno je svakoj osobi potrebno. Imali smo ljude koji odu sa godinu dana i zaista više se nikada tome ne vrate, a imali smo ljudi koji ostanu i 3 godine pa se vrate. Sve zavisi od čoveka do čoveka i od onoga kako je proveo tu svoju terapiju. Neko to onako, da kažem, odsedi tih 30 meseci, prihvati to kao seoski turizam i ništa mu se ne desi, a neko zaista doživi ozbiljne promene i u svojim navikama i unutar svoje, da kažem, ličnosti i više se ne vrati u tim porocima. Da, šta podrazumeva terapija, odnosno šta znači zapravo biti deo te zajednice, šta podrazumeva sve to? Terapija podrazumeva, da kažem, sam taj prijem, stabilizaciju momka na neko vreme, privikavanje ambijenta i tako dalje. Onda kreće radno okupaciona terapija, gde mi njima nudimo, da kažem, pravoslavni sistem vrednosti. Svi mi znamo šta ne treba, svi mi znamo da ne valja da se krade, da ne valja da se laže, ali niko ne zna kako s time da se izbori. Lekovi postoje za sve i svašta, ali ne postoji lek za karakter. Pokušavamo da im ojačamo karakter, ritmičan život, da se na vreme ustaje, da se na vreme imaju obroci, radne obaveze, da recimo nešto od tebe zavisi, bašta, pa ćeš sutra to voće, povrće jesti, pa da koliko si pripremio drva, toliko će ti biti topla kuća i tako dalje. Mnogi momci dolaze iz sredine gde misle da kad odvrnu slavinu da voda ide iz zida, mislim, puste to, ne štede, učimo ih da štedljivosti, marljivosti, trudu, radu, i taj sistem vrednosti ko prihvati, on bude dobro. Pomenuli ste crkvu i molitvu kao jednu od osnovnih stvari kojima učite štićenike. Dakle, da li je neophodno da neko ko dođe zapravo dolazi sa tim da je kršten, da je hrišćanin, da je pravoslavac? Nije uopšte to uslov. Prvo, retko ko ozbiljno crkven bi upao u takav problem. Nama dolaze momci drugih veroispovesti, naravno sa nikakvim znanjem, neki dolazi sa znanjem. Imali smo par štićenika koji su bili ozbiljni hrišćani, pa su u tom svom nekom životu malo skrenuli sa puta, pa se vraćaju i tako. Ali eto, kažem, nudimo, mi smo pravoslavni centar i nudimo taj pravoslavni sistem vrednosti. Naravno, da ne pomisle ljudi da je to sad neki, da mi njima to namećemo, da to mora, ne. Imali smo skoro krštenje jednog momka iz Hrvatske, imali smo skoro krštenje jednog čoveka, onako starijeg, koji se krstio u 50 i nekoj godini. Nije uslov da bude pravoslavan i može da dođe kogod hoće. Da li pretpostavljam da im vremenom usadite te pravoslavne vrednosti? Pa vremenom oni to prihvataju. Vremenom prihvataju, čitaju to molitveno pravilo, nudimo im literaturu, puštamo im filmove, sami traže da kad imaju malo više slobodnog vremena da im se organizuje, da odgledaju neki film. Sad taj pristup na internetu je ogroman i oni to vrlo često i rado gledaju.
Da, susrećete se sa raznim situacijama, sa raznim ljudima i njihovim životima, ste imali priliku da se upoznate. Da li uglavnom dolaze na nagovor i ubeđenja, ako tako mogu da kažem, njihove porodice i ljudi iz njihovog bližeg okruženja, ili postoje oni slučajevi gde ljudi sami shvate da imaju problem i žele da pomognu sebi, pa se obrate nekom za pomoć, a to budete baš vi? Najčešće je to, da kažem, pritisak porodice, okoline, žene, dece i tako dalje, a dosta često se i desi da ljudi sami potraže pomoć. Prosto dođe se do nekog zida da više ne može se dalje, nema svrhe takav život, i takav čovjek se sam pozove, obrati, mogu li da dođem. Mi, da kažem, nikoga nismo odbili. To gde je izvršen nekakav pritisak, nekakve ucene, vrlo često se i ne završi dobro. On to što im je obećao bude tamo 2-3 meseca, to kaže, vi ste meni obećali, a neko i dođe pa mu se, da kažem, takav način života svidi i onda polako prihvata i ostaje. Tako da nema nekog pravila. Ili je to pod nekim pritiskom, pa čak bude i zakona, ili je čovjek se zadužio pa gleda da se negde skloni. Svašta se dešava. Mislim, dolaze nam ljudi koji su umeđu vremenu raskućili imovinu, pa nemaju gde ni da žive i tako. Da, mislim da je ključ uspeha ipak porodica, odnosno podrška porodice, jer ako sam dobro razumela, vremenom oni se vraćaju u svoju okolinu, u mesto odakle su zapravo i došli kod vas, ali sve to ide postepeno i opet treba da se na neki način priviknu i ponovo vrate u to prvobitno stanje, a za to je neophodna, sigurna sam, u najvećoj meri podrška porodice. Svakako, ako je porodica dobra, čvrsta, funkcionalna, mnogo je lakši taj oporavak. Oni negde posle godinu dana imaju prve vikende, posle 2 meseca od momenta dolaska imaju posete, polako se uklapaju, na vikendima odlaze ponovo, da kažem, taj neki socijalni život se započinje. Vikendi su od 7-15 dana i pred sam odlazak kući imaju vikend od 1 mesec dana, već unapred se pripremi ili posao ili tako nešto, da prosto čovjek kad izađe iz zajednice ne bane pravo na ulicu. Porodica, ako je čvrsta, dobra, funkcionalna, poštuje, ne kažem ja sad da mi imamo neka pravila, nismo mi sad neki savjetodavci, ali poštuje, prosto imamo dobru saradnju, onda to garantuje, da kažem, da će uspjeh biti veliki. Pričali smo i o tome da nema puno ovakvih zajednica u našoj zemlji. Ja sam vas pitala, imali u Valjevu, odnosno u okolini Valjeva, i pomenuli ste mi Beograd, Novi Sad, recimo, dakle, na prste jedne ruke praktično možda bi moglo da se nabroji koliko ovakvih zajednica postoji, a potrebe su daleko veće. Pravoslavnih zajednica trenutno u Srbiji imaju dve, to su Zemlja živih i Preobraženje. Mi ovako sad sprženi i krnjavi i Zemlja živih. I ima još par zajednica koje se takođe bave, imaju štićenike, bave se ljudima, to je okolina Beograda, Novog Sada. Vrlo malo je tih zajednica u odnosu na potrebe kolike jesu. I velika je stigma nad samim zajednicama i nad problemom narkomanije. To kod nas se rešava tako, ma to treba sve pobiti, to su bezobrazna deca, ovakva deca. Ne, narkomanija je prosto odlika, odraz situacije u celom, da kažem, i svetu i našem društvu. Da, i opet se vraćamo na to isto, dakle, bit ćete obeleženi, kogod upadne u taj problem, bit će obeleženi, i mislim da je ključno da spremite te ljude, odnosno štićenike vaše sada, da kad izađu iz doma, iz te zajednice gde se osjećaju bezbrižno, da budu spremni da će naići na ljude koji će da upere prst u njih i da kažu da on je narkoman i da se izbore s tim što će kod dosta ljudi da čuju to, jednom zavisnik, uvek zavisnik. Nebitno od koje. Da, da, da. Pa nažalost, kažem, ogromna je stigma. Ljudi vrlo često to ofrlje. Ja se sad šalim, možda će se neko i naljutiti. Više pričamo o zbrinjavanju kuca i maca nego o deci i starim osobama koja su zalutala prosto u nekom periodu života, neko u alkohol, neko u neki porok, neko u kocku. Tolika je pomama i najezda tih, i prošli put u emisiji sam pričao tih kockarnica, da prosto čovjek i da hoće ne može da se izbori sa time koliko mu je to nametnuto i tako dalje. I onda taj čovjek kada se omakne, odmah je on otpisan, odmah ja znam kroz što sam ja prolazio i kroz što i dan danas prolazim, ajde i zbog fizičkog izgleda i tako dalje, a i zbog te moje prošlosti. Ja sam zadnji put imao tih problema 2004. godine i dan danas mi neko spočitava šta sam radio i tako dalje. A zamislite momka koji će da izađe sad na ulicu, opet kažem,
I em što mu se desilo, što se desilo, em što su zaista teška vremena. Treba naći posao, obezbediti egzistenciju. Nema kontinuiteta, recimo, da sad našeg štićenika prihvati, recimo, centar za socijalni rad, pa da mu pronađe posao, pa da ima tako negdje da se zbrine, da se ušuška. Najčešće ako krenu problemi, oni ili se vrate kod nas, ili nastave starim tim lošim navikama da robuju. Da. Radi se pod, ako mogu da kažem, određenim pravilima, odnosno imate određene pravila u toku jednog dana i stiču određene navike tokom boravka kod vas, ali sve to košta i vas i nije jednostavno zapravo da se izgura, ako uzmemo u obzir to da radite normalno, da izuzmemo sad ovu nemilu situaciju. Da li postoji fiksna cena ili se vama obraćaju ljudi koji možda i kažu da bi želeli da se recimo njihovo dete leči, ali da nemaju finansijska sredstva? Uslov za dolaz ako u zajednicu zaista nije novac. Mi porazgovaramo sa roditeljima, često i nemamo s kime ni da porazgovaramo, momak sam pozove, ja bih došao, porazgovaramo sa njime i kažemo da je nama stvarno tu nekih 200-250 eura mesečno potrebno da bi on imao smeštaj, hranu, da opere se veš, da kuća bude čista, topla i tako dalje. To je i mnogo tog poljoprivrednog alata koji se koristi, i motorne testere, i traktor, i svašta nešto još imamo, da se to održava. Ako nema, mi mu ne kažemo nemoj dolaziti. Ako ima manje, neko recimo kaže ja ću platiti više, neko nam donira za boravak svog deteta više novca, pa mi to rasporedimo i na sve, mislim, potrebe za sve. Teško se funkcioniše zaista, zahvaljujući i prijateljstvima, i dugo smo mi u ovoj priči, da ne kažem kroz udruženje od 2017. ali sam sam u ovoj priči od 2005. 6. godine. Imamo poznanstva i u crkvi, i po manastirima, pa nam skupe ulja, šećera, brašna, tih strateških namirnica, pa mi uspemo da nekako preguramo. Pomoć je svakako potrebna. Roditelji neki zaista regularno ispunjavaju svoje te, da kažem, uslovno rečeno obaveze, neki daju više, neki nemaju. Imamo gde majka penzionerka ima 12-13 hiljada dinara neku penzicu, ona nekad pošalje 1000 dinara, nekad ne pošalje ništa i tako. A posebno vam je sada potrebna pomoć, ja bih voljela za kraj još jednom da kažete ko i na koji način može da vam pomogne. Pa kažem, potreban nam je građevinski materijal, novac, ne odbijamo sada ništa jer zaista ništa i nemamo. Kažem, imamo sajt preobraženje.rs, imamo Facebook stranicu Udruženja građana Preobraženje, tu imaju dosta podataka o nama, moj broj telefona je 064-356-3220, svako ko može ili hoće da pomogne, neka se javi, pa ćemo da vidimo. Nadam se da ćemo vrlo brzo profunkcionisati, sad da li ćemo u onom kapacitetu u kojem jesmo, ali da ćemo vrlo brzo profunkcionisati. Ja se nadam da će se to vrlo brzo desiti i da će se štićenici vratiti u dom i da nastave svoju terapiju i da što pre izađu iz te zajednice kao novi ljudi da nastave sa normalnim životom. Ja se također nadam i zahvaljujem vama i na, javio sam se i vi ste odmah nas pozvali u gostovanje, nadam se da će biti neke koristi od toga, ako ništa drugo, bar smo to obavili, što se kaže, da probamo da pomognemo. Hvala puno na vam razgovoru. Hvala tebi, svako dobro.